Ćao. Ćao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas sam tu sa... Danas, kao što možete da vidite po naslovu, radit ćemo nešto što se ne nalazi u sobi, već ovdje uvodimo video. Sve što ja dodirnem će mi Stefan kupiti. Ali da napomenem, imamo jedan specijalan izazov za tebe. Znači, sve što budem uzela i sve što budem onako stavljala u korpu, znači sve što budem dodirnula, ja to stavim u korpu. Znači ja moram da te spretim da ne dodirneš, da? Sve što bude u korpi, ti ćeš morati da izabereš jednu stvar koju ćeš mi kupiti. Od svih tih stvari. Od svih tih stvari. Ali, ti možeš ono da izabereš i najjeftiniju stvar i najskuplju, sad zavisi od toga koliko me istinski voliš kapri. Mi smo nesposobni da hodamo, kamo da držimo nešto. Sve mi lakše. Ja sam insistirala da uzmem ovo veću korpu, a zato mi htjela manju. I ljudi, našli smo povest. Jo, znači... Od eyeliner. 3 sata, bravo. Šta mi se? I vodimo je sad sve ovako, morat ćemo ovako te vodimo. Da. A ne mogu da dohvatim? Možeš. Ovdje su povezi, jel da? Ubiđe se, ubiđe se, vidi, vidi je. Uvena, uvena. Uvena, bit će mene uvena, va, va, va. E, šta? Ajde. Čekaj. Ja sad igraš. Čekajte da vam pokažem šta hoću, da. Pazi, nabit će ruku ovdje. Jel su igračke? Ne. Ajde. Čekaj. Polako, Ana, polomit ćeš noge. Ana, polako. Gleda ona, da? Ona kao... Može. To ne smiješ, to ne smiješ. Ana, ne smiješ to. Idemo da sve što ja dotakam. A ne vidiš ti inače? Ha? Osim kao da me vidiš. Ma kako te vidim, bro, majke? Jo, kada se vidio ovdje, ko bit će nas. Sad, znači ideš. Ovdje za bebe nešto. Nema za bebe, nije neko bebe, kako bebe. Ajde, traži. Traži plak. Ne, ne, ne. Šta? Gledaš ovo za? A šta je to? Ništa. Gledaš šta da hvala? Čekaj. Ne, pa ne baš to. Ima nekog ispred nas. Nema ispred nas. Ajde. Držiš? I čekaj, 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 lomit ćemo sve pašće vam sve, leve, leve, leve. Pašće vam. Ana, polako, ja ću reći to. Bože, šta će ti ovo? Ana, čekaj. Možda ići ovo. Polako, polako. Polako. Gledaj, šešir, gledaj. To je šešir? Da. Rekao si mi. Stavi ga ti. Damo u crno. Gdje mi je ovo? Aha. Evo, ovo možda spot. Tako da imaš što je to za spot, a? E, znam da ovdje ima neko pile. Znaš da, pre neki dan sam ga gledala na story. Čekaj, kako pile, pre nama pile? Moram da pogledam ovo. Ozmijem da ima pile. Kako pile, molim te, žena? Gdje ima nešto ovako? E, ovo mi ne skidaj. Da? Poživ, gospode. E. Ajde, pile. Ovo je strašno. Gdje, gdje? Ano, gdje? Ovo. Ovo je neki... neki miš. Ana, pašćeš. Pile. Pile moje! Ovo pile, ja sam pile. Gdje, evo, bukvalno. Ima preslatko. Bože, ljudi, da je realno. Da vidite, molim vas ovo. Znači, ja mogu da raširim krije. Da raširim krije. Gdje ovo? Bože, da. Gle, gdje si pala? Da. Gdje si pala? Više se sve udario oks. Gdje si? Ha! Šta je ovo? Kuće. Znači, pogledajte, samo pogledajte ovo. Da je realno. Gle? Gle? Ana, a šta ćemo s tolkim životinjama? Životinsko carstvo, ajde što imaš u kući nego što imaš i ovdje. Jesi umorila? Moš, šta je ovo, Stefane? Papagaj. Lažiš? Da. Ubi mi nos, telefona, ubi me. Ubi me, boli nos. Što si ti radila? Polomila si mi ovaj moj prelepi mali nos.
šta se sa onom desilo? Ajde sad trči ga meni. Idemo. Gle sad, gle sad. Sefi. Reci. Mi se morila? Da. Pa i ja bi realno. Da li biraš, da li razmišljaš šta ćeš da mi uzmeš? Ide, gospođa. Polako, polako. Ana, ne ruši, ruši sve, lele. Či poruši sve život, celo... Čekaj, polako. O, upropasti celo prodavnicu. Ne. Ana, budalo. Ima malo palilo. Znači, da razbiješ sve i da platiš sve. Jo, bože, to je naša kockice. Ako padneš na tebe na glavu, ne sam kriv. Ne sviđam se ništa ovdje. Ajde. O bože. Šta je ovo, bubanj? Kacika. Kacika? Da. Ida. Osim da ćeš polomiti nešto. Ana, polako. Suradnica ovdje upropastit će nas. Jedan tam radnica iza. Skrivo stavno, Ana. Ana, jao, ti si drta žena. Stavi ovdje polako. Jao. Polako. Neću pukati. Evo štetnica vozi. Ajde, idemo. Ne. Pašće. Ana, pa. Mislim da ću ostaviti ovo i nastaviti da radim challenge. Ajmo, gledaj, vidi. Prelepa, lopta. Polako, Ana, polako. Evo lopta jedna, ovdje je lepa, ova. Ne, to je ružno, ovo je lepše. Minimo top. Neću to, ipak. Neću, idem ba. Je što uzela? Ovo nas bazen! Šta je to? Idem dva za tebe i za mene. A bine nas. Uvijek će da se koji spati. Bravo. A gdje je kamera? Evo. Evo ga. Moraš da biraš između svih ovih stvari da jednu mi kupiš. Mislim. Šta? Ne znam. Ajde pogodi, probaj. To je bilo za tuču. E, dva roza sam izvukla, sve omiljenu boju. Ti izaberi šta se tebi, šta ti želiš meni da uzmaš. Znači šta se tebi najviše sviđa? Meni sve prelepo. Meni sve prelepo. Sve prelepo tebi? Pa ne znam, ti moraš jednu stvar da mi kupiš. Može da bude i najjeftinija, može da bude i najskuplja, može da bude i srednja. A medu već imaš. Ti hoćeš. Medu već imaš, aha. Šta god ti hoćeš. Ja znam što se meni najviše sviđa. Ja znam ovo. Ali ja ti to u životu ne bi tražila. Znaš što bi tražila ovo, jel da? Ne znam ti. To si htjela me s tom pregleda. Ne, ti biraš. Meni se sve sviđa, ali ovo mi je realno najljepše, a? Kako ti hoćeš? A? Ovo će mi. Ti biraš. Ovo će mi. Stvarno? Da. Idemo na kasu pa ćemo vam cijeliti. Slaže se muzika uz naše dešavanje. Šta kažeš, Stefi? Flamingo je savršen, pogledaj ovo. Ljudi, ja sam bukvalno ubeđivala da Stefana da mi ne kupi, da sam se šalila. On mi je stvarno kupio. Kuc. A kako se zove? Pera Detlić. Da, nije opera, hoda. Što ćemo sad da učimo? Prvi put da hoda. Ajde. Flamingo, gledaj, idemo, jedan, dva, tri. Zamisli da je ovo živo, zamisli da je ovo živo. Zamisli da imaš takvu životinju. Zdravo! Zamisli. Sviđa. A ljudi, inače svi na kasi su nas gledali u fazonu. Jaga ga slatka! To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala ti, Stefi! I da...
tako da, Stefi... Dlaka mi je ušla, dlaka mi je ušla od flaminga. Odjavi video. Vidimo se ljudi u sljedećem videu, pišite komentarima što želite da snijemo zajedno. Da, lajkujte, šerujte, komentarišite. I znate kako ja uvek kažem, nikad ne odustaj. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu.